Lijep pozdrav svima, ja sam Magic Leon i dobrodošli u novu epizodu Prankta. U prošloj epizodi Bruno Lukić vodio je borbu za život, a danas smo sličan scenarij pripremili i za našu Emu Luketin. Ema misli da dolazi na snimanje kulinarskog šova u kojem su ona i Svenki u žiriju, ali ono što zapravo mi njoj kuhamo iza leđa je jedan okrutan prank u koji je uključena cijela ekipa zajedno sa Svenkijem i našim kuharom koji je zapravo profesionalni glumac. Ema, želim ti dobar tek i da uživaš u svakom zalogaju svoje otrovne ribe. Poanta je da on malo opiše to jelo dok ga priprema. Tu s vama, vi ste konstantno u međusobnoj interakciji i u interakciji s njim. Možda samo maknuti desnu stranu, samo da vidim kako će. Čekaj, mi možemo sad tu kao ono... Da, što očekujete, što on isto, možete njega pitati, on će reći što je pripremio, ali sve što vas zanima... Fuj! Slobodno ga vi pitate. Ovo mi je najzabavnije snimanje, užasno sam excited. Aha. Okej, super. Bok youtuberi, ja sam Ante, amaterski kuhar. Danas ću vam spremiti jelo od batata i posebne vrste indonezijske ribe koja se zove Li Chun Chan. Vjerovatno niste čuli za nju, vrlo je rijetka. Pa krenimo. Batate smo već prokuhali da bi napravili od njih pire. Jesi jeo batat kad? Ne. Onaj sweet kao potato, jel da? Da, onaj narančasti. Slađi je kao, jako je fini. Ne kažem, ja ti uopće ne jedem, zapravo tak neke egzibicije, ja sam ti rak siguran, kao, od tog ću se naći, zato jedem. Zanimljivo je da je ta riba bila zabranjena za izlov, ali sada više nije i uspjeli smo se dokopati preko mog dobrog prijatelja koji mi je donio. A to je ta riba, da. To je... Da, ona izgleda kao čips. Pa da, zato Pa gore. da, mislim prvo sam. A gdje je riba? Ovo je priče ovdje. Ovo ti je fino, ovo je delikatesa. Da, Vidiš kako se ne izvozi ta riba. Hvala. Jel ima neki redoslijed koji moramo to jesti? Mislim da ne. Ajde, ja ću probati. Ovo je fino. Ovo je jako fino. Ovaj batat je jako sladak, a ovo je sad slano Da, jako. znači odlična mi je ta kombinacija, onak. Paše jako. I znači, ja sam baš zadeo jedan... To je taj balans koji sam zapravo htio postići. Da. Prije nego što se filetira, inače kad se izvodi iz mora, ona se ostavi na zraku dok se ne uguši. Užasno je riba fina. Užasno. Ne, uglavnom, znači, ovo je stvarno fino. Svidjela mi se taj, kak je Ema rekao, Hrskavost. hrskavo, da. Hrskavost. Hrskavo, kako se zove? Batat. Batat. Da, znači batat mi je ono isto, kao čudan mi je, a fin. Moja ocjena od 1 do 10 za ovo jelo će biti 10. Fuck. Što se tak trese ruke, što Ne. se trema? Ma nije mi trema, nego sam... Ocjene su u pitanju, čovjek se opusti se i prije ocjenjivanja se molim da pusti. Da. Ne znam, koš nekak mi je... Ne znam. Šta? Da, znači da ne znam, ono, malo mi je kod još hladan znojve neki ustavno ugljevanje. Tak. Ne, aj pojedi sam da se... A čega, pa slačemo? Pa staćemo ono dok... Nemojte sad nešto njega... Nema žuri. Šta već rekao pa sam da kažem, nekaj ocjenu. Nice, okej.
Dobro. Dobro. Dobro, sve. Boli me, bol. Daj, trebate zvati. Daj, nazovi hitnu. Kaj ti čuče, ej, stomak, šta? Glava? A šta, imate, Voda. Ja ne znam gdje mu je mobitel. Da sjesti. Ne. A? Možeš sjesti. Ja ću... Hoće da zovem hitno. Aha. Da. Isuse Bože. Ne, šta ti? Posjesti, čuješ? Ja se cijeli raz, znači ja ne znam kako. Šta je ovo? Jeo je ovo, Bože. Batat, pire krompir. Ne, pa ja sam sad cijela ovoga, ali... Pa možda je on alergičan ili nešto. Ja sam jela. Ja sam jela. Ne mogu se ja na silu ispovraćati. Tebi sve okej? Da, meni je okej. Gdje već sam? Svaki slučaj se Da. ispovraćati. Gdje već sam? ne, ja vodio ušle, ne znam. Dobro, idem ja van probat ću. Ne mogu tu. Daj ga malo legnika, Ne. Vode nešto da Ne. Ja se cijela tresam, a meni to i ti tresaš. Čekaj, ja ne mogu sebi doći, meni je... Ne znam kog bi zvala. Ne znam, a hitnu, nema ko. Mislim... Ne mogu ti sve proraći, nema šanse. Hitno će biti za 5 minuta tu, pa ćemo njega i tebe čisto pregledati, to je Mislim, ne znam, Kaj će meni ne znam, ta ima, šta. Ha, mislim, da, moraju tako jer... Ne, ja sam okej. Ne mogu se ispovraćati, nema šanse, gora, si presno. Da, bude. Ali on uopće ne reagira, mislim, on je pa neka neko primi sam. Vrat, ali diše, jel? Ne znam, da ga krene samo zbog jezika. A na buku je. Dobro, to sam tu, sve okej. Isuse Bože. No, uopće nije posvijestio o tome. Evo, trepće. Isuse Bože. Gdje je Matija stavio naše mobitela? Možda znaš ti, Maja. Kuhali smo 500 puta, veliko nič nije bilo. Se osjećam se, da. Ema, jesi dobro? Ne! Jesi dobro, pa nisi pojela ništa otrovno, nego si pojela... Isuse, ne! Sorry, moram Isuse! Pa kako nisam skonao, ja sam najgori kuhar koji postoji na kugli zemaljskoj, valjda jebate. Isuse, Bože, ja ću se Isuse! Nemoj plakat. Isuse! Isuse, Spretni kuhara, ja sam cijela tresna, ja mislila, on kaže i tebe će preglati, onak ne! Što si korilo, to se slučajno nekuka, to se korilo. Ema, daj mi reci šta si prvo pomislila kad si pomislila možda da si pojela ribu otrovnu? Prvo sam mislila da ću ja isto umrijet. Znači prvo mi je bilo onak i se je pitao na mene jesi dobro i onak ne nisam onak kao... Ne, ja se... Bože, znači ti se stvarno treseš.
Stvarno neka riba bila ili kaj je to? Čips neki od ribe, fakat je, ali ne... Gle, Se dio- bitno da si dala čekaj. ocjenu 10 od 10, to je najbitnije, da. za čips. Isuse! Čekaj, sam malo, je li ovo uopće kulinarski show? Ništa Ne nije... postoji kulinarski show. Kulinarski show ne postoji. Ne! Čekaj, di je Sven? Sven nam je, možda još mrtav ovaj. Sven? Možeš oživjeti. Kako se fino miriši po ribi, To je to, kako je legenda, Isuse! Ja ovo ne vjerujem. Ja dobro sam odglumio? Ne da je odglumio, Znači- nego ja sam mislila... Svi ste odglumili šta... Vi ste bili? Jesi, Da. jesi u jednom trenu posumnjala da je Ne, prank? ni u jednom trenu. Isuse, jeste! Ajmo još jedan pljesak za Evu, mislim da je zaslužila. I za ostatak ekipe. Počeo se čudno ponašati, skužila sam ja da se trese, još njega Maja pita kao zašto trešeš i on spusti ovak ruku, njemu ovak ruka ide, ja onak, dobro, okej, kao mislila sam ono ili da mu je pressing pred kamerama ili nešto. Da, ne, ja se stvarno tresem, gledaj. Nisam uopće povezala da bi to moglo biti odjela jer smo ono tek kao pojeli. I onda, kad je otišao tamo, kad se počeo umivat, kad je pao, ja sam bila gotova, kažem ne, ovo se ne događa. Ja onako gledam kaj ću ja sad napraviti, oni meni ispovraćati, onak ne mogu povraćati, ljudi ne mogu kao. I onda sam išla u WC s Majom, misleći da povraćam, ali nisam povraćala. Skoro, Isuse, ubila bi vas, znači ubila bi vas da sam povraćala. Sven, daj pokaži Emi šta je bila ova pjena koja ti je išla iz usta. Čekaj, to C vitamin, šta je to? Nemam pojma. Magnezij. Lažeš! Eksu je ovo jako fino. Možeš biti sretna što nisi pojela otrovnu hranu, ali si pojela ovaj otrovni prank. Ne mogu vam iskreno opisati koliko sam sretna kad sam te vidjela, znači ne mogu ti, znači to mi je ovo najsretniji trenutak u životu bio. Ekipa, to bi bilo to od ovog prankta. Ako želite vidjeti još puno boljih prankova, obavezno lajkajte, šerajte, šaljite friendovima, uglavnom idemo na još brutalnije prankove. To bi bilo to. Ja sam bio Magic Leon, ovo je bila druga epizoda, druge sezone prankta. Bok!